Neko ko je sam shvatio da je prevaren, kaže, džabe mi što sam se bocnuo kad sam već dva puta bio zaražen i kaže, dolazim ovde konstantno, non stop dolazi u dom zdravlja. Znaš li gde dolaziš, pogotovo kad izađeš napad? Dobro, ja se pozivam na članove ustava i... A ne, ja možeš ti na ustave, znaš, to je problem, ja sam isto pročitica. To je problem, ti se pozivaš na dva člana ustava. Ne, ima dva, imaš više. Pa dobro, ali ja, ajde, ali tamo što je 21, ima 22. Ako je proglašena epidemiološka epidemija, ustav ti ne vredi. Da, ali to je sve neustavno donešeno. Ustav je najviši pravni akt. To ti je kao kad bi ja bio sad, sad bio team leader, a ti bio poslovođa. Ja sad kažem, sad radniku, idi odnesi onu kantu tamo, i ti kao smenovođa kažeš ne. Znači to ti je ustav, brate. Kao najviši pravni akt, to mora da se poštuje. Ne, ustav. Lepo ti piše. Fizički i psihički integritet ne povredi. Niko ne sme biti podvrgnut medicinskom eksperimentu bez svog slobodnog pristanka. Svi su jednaki pred ustavom. To je tvoje mišljenje, tvoje, znaš, meni je supruga i pravnik. Znaš. Nije to mišljenje, to piše u ustavu. Ali postoji drugo, nije se ostali za... Najgore je što su i pravnici saučesnici. To je ono najgore od svega. To, kako se zove, ti stoji, krešava se pod zakonskim aktima. Podzakonski akti uopšte nisu bitni, koliko najviši pravni akt kosi sve te zakonske, a ono, podzakonske akti. Da, ali opet je proglašena epidemija. Ustav može da se suspenduje jedan plan. Ma kakva je epidemija, vrate, ovo je projekat. Nema ovo veze s epidemijom, čak. Slušaj, ja dva put bio, tekao, nema ne znam šta sam prošao. Pa naravno, prošao si, pošto si stariji od mene, možda im budeš otac 200 takvih prehlada kao ovo što je. To je sve normalno. Viš da više ne postoji ni srčani, ni možda ni udar, ne postoji ni jedne druge bolesti osim ove i osim onog zašto su to ove spremni. Meni nije bilo prehlada, meni je uništeni nerv. Pa da, zato što je to, to je inženjering ljudske ruke napravljen tako da upadne u organizam i da hakuje povratan odgovor imunog sistema. Dakle, imunitet ne zna protiv čega se bori. To je, mislim, ljudi kad kažu kao je, kao zaprašivanje vamo tamo, ne, zaista postoji napravljeno ljudskom rukom, ali nije kao ovaj koji smo do sad imali prilike da susretnemo 20 godina unazad. Znači, svesno je tu s jasnim ciljem. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa, to je činjenično stanje, postoje argumenti, ono, za to. Pa ne, ja nikog ne ubeđujem, ja se trudim da budem slobodan čovjek u svojoj zemlji, to mi je onako nekako najbitnije. Da me niko ne uslovlja. Ti, na primjer, napolje, ja sad kad sam bilo, ne možeš da uđeš u prodavnicu, u Nemačkoj ne možeš da uđeš u prodavnicu, ako nisi vakcinisan. A znaš zašto? Pa dobro, imaju oni tamo isto svoje neke zakonske akte. Ali imaju, pa znaš zašto? To ti je čisti kapitalizam. Taj privatnik neće da odgovara ako se ti zaraziš, dokaže se da si zarazio njegovoj prodavnici. Pa nemaš ti od čega da se zarazi. Ne možeš nigde, evo sad i Olja Blažin kad ima... Prvo, niti je maska efektivna, niti je boca efektivna. Ovo je sam psihološki, ko što sam ja... Pa da, da te navikne psihologija, bravo. Da, ko što sam ja na dijeti i nedeljom mogu da imam što god osjeći. To kaže ona, to je... Kao imaš ono psihološki. Cheat day, da. Da. Znaš, a to kaže više psihički malo da ti se... Pa da, ne, ja čujem sad ovaj, dođe čovek tu na šalter, znate. I javio se čovek, kaže, imam temperaturu. I ovaj mu kaže, kao dođi sutra u ambulantu, u prehladu ambulantu, kao i uzmi febrice ti, kako mu reče, brufen za skidanje, kao kaže, za skidanje temperature kao i do sada. Znači, odmah ga šalje dole, nije ga niko pregledao, nije ništa pitao, znači, to je današnja medicina, ona rešava simptome, ne rešava uzroke. I onda meni pričaju kao, ne znam, pričaju za sudove, za policijsku stanicu, za domove zdravlja. Gdje god da se pojavim, ja se pojavim bez maske i uvek se lepo pozovem, uvek kulturno, sve fino, normalno, objasnim, razgovaram se ljudima i nikom ništa ne namećem, samo ne želim da meni niko ništa nameće, niti sam, kako su mi predstavili u novinama, antimaskerom, niti sam antivaksera, zaista želim samo da budem slobodan u svojoj zemlji, sloboda izbora mi je najbitnija, ne želim da me niko uslovljava. To je na kraju kraja i najbitnije. Samo eto, ima ti povuk. Čekam da me prozove već sat vremena.
Ovaj, zbog protesta sinoć. Ovaj, nisam otišao da radim u prvu smenu, zato što nisam jeo čitav dan ništa i pokvario sam stomak, rekao samo da mi dao ono, opravdanje, da mi opravda dan na poslu, jer sam počeo da radim i to je to. Samo zbog toga sam tu i čekam sat vremena, ima nas četvoro. Či jedan doktor koji radi ovdje. Sam ovo ovaj, je stvarno. Pa okej, okay, ja poštujem stvarno svakoga nego ono. I vijeti ima tu zakazano i oni ljudi pored imaju zakazano i super je. Sve je stalo, ništa više ne postoji, samo postoji ono. Samo provalite kako prevara, evo. Slušaj, mi još ovdje u Srbiji i Vojvodini imamo slobodu, napolju ne. Napolju ne možeš. Znam, znam, da smaraju ih za, za restorane, za kuarove, da, da se učitavaju, da sjednu da popiju kafu i ostalo. Prodavnice, znači, ja sam u Beču doživio se kafiću, pijem kafu, ja gura. Pita konove, on njegove dužno samo da pita da li ste vakcinisani. Znaš, to je njegove, ništa on ti umisli, koji kaže da se misli, kaže možete popiti, nećem tebi istaviti. Da. Ali ako dođe policija, kurac došla, ne dobro. Ne, znaš kako, to se dešava isto i tamo, to je isto što znam, što sam pričao s ljudima. Znači oni tebe mogu da terete samo za remećenje javnog reda i mira. A ako su ti fini kulturom, tu onda nema prostora za takve stvari. Pa da, ali to ide na teret države. Nema tih zakonskih akata, ne znaš šta da se pozove. Kod nas imaš isto. Imaš i... Ako ne pokazaš ovo... Znači, 90 eura ti kazni. Nema veze, ja. Nikad neću nije otići van granice Srbije. Ja sam rekao, ako uslov bude to, ja ne izlazim. Znači, ne možeš da uđeš. Ne možeš da uđeš. Prodavim se da kupiš hlad. Da, da, sam mi inače na šalteru pokazuje kao... Ja rekao... Ništa od toga. Tako da, ono, uvijek se može. Sve pitanje je koliko je spreman čovjek da neko dobro. Da se oslobodi straha, da živi slobodno. Naravno, svako ima slobodu izbora. Bog je čovjek dao slobodnu volju, uvijek može da bira. Tako da i ja isto, slobodnu volju, biram da se služim najvišim pravnim aktom. Republika Srbije, to je usta. Koja osmigorija je? Evo. Dobro zdravlje. Čovjek koji je pričao sa mnom, koji s njim priko čujete pozadini, je neko koji je rekao odmah, kad smo razgovarali, da evo vidite. Da evo, dobro zdravlje. Da ne bude posle, lažiraš, sereš i ostalo, da izvinete. Čovjek koji je pričao sa mnom, kojeg ste imali priliku da čujete, je neko koji je sam shvatio da je prevaren. Kaže, džabe mi što sam se bocnuo kad sam već dva puta bio zaražen i kaže, dolazim ovdje konstantno, non stop dolazi u dom zdravlja. I nije ovaj, nije ovaj laž, nije prevara. Zaista su im puni domovi zdravlja, ljudi koji su, jel, vaksovani, kako god, pelcovani, šta god. Ovaj, dolaze i puno je sve što se toga tiče, mislim puno. Nije puno, ali... 95% njih jesu zapravo oni. A to da, to što se priča, mislim kao kakvi su domovi zdravlja, da li su puni. Kažem, puni ne smatram da su odeljenja pune, radi jedan ili dva doktora. Ako ste ovdje su, mislim, dva doktora radila. Jedna žena i jedan mladi momak. Taj mladi momak i meni, evo, tu je dobio sam te papire, ono. Opravdao sam dan na poslu zbog tog stomaka sa protesta sinoć. Ali, da, također su ljudi u domu zdravlja prilazili za vezano za maske, znate, i pružaju ruke i svašta nešto, tako da što se toga tiče. Jedna vrlo pohvalna stvar, jer dobro je odjeknulo sve ovo i se dosta njih oslobađa na konto samih videa, primjera i svega toga sve što je to. Ja sam ostavio mnogo dobru poruku za sve one koji se nađu tu u komentarima, pa imaju, neku, imaju za cilj da botuju i ostalo. Gdje si Branča? Ovo, ćao. Imaju za cilj da botuju, ovaj, bez ikakvog smisla i cilja. Činjenično stanje jeste tako da to sve prdenje u vetar, znači moraš da se oslobodiš, da uđeš, brate, da deluješ, ne da pišeš u komentarima, zato je pokrenuta lavina slobode. Ne da bi ja sad glumio kako je neko napisao novog Soroša
i bio pohlupljen od strane neke osobe s komentarima koja mu napisala pa plaća bolje od predsjednika. Ne radi se ovdje ni o sumi, ni o stimulaciji, ni o motivaciji, nego se radi o vama samima da se pokrenete i da se sami izborite za svoju slobodu. Eto. Mislim da od mene dovoljno. Možda sam i otišao predaleko, ali sasvim dovoljno. Svako dobro.